Danas ću da opakujem, a ja je, ala ću da budem srećan. Kinder svet. Dobar dan, dečice. Da vidimo sa čim će nas iznenaditi zlatna koka danas. To zlatno jajce. Tako je dobro. Ima svega. O, da vidimo. Jo, izgleda neki. Dobre, otvori se. Jo, izgleda da je pingvin neki lepi. Oni žive na severnom polu i tamo se svi igraju. Blago njima. Mada tamo je hladno. Ali mogu da se grudvaju po ceo dan. Samo da sastavim ovo. Da, ovo izgleda podloga za skijanje po ledu i snegu. Kako je strava. Wow. Kako lep pingvin. Danas ste dobili prelepog pingvina. Šta li ćete sutra dobiti?